A kao što sam najavila na samom početku, moji današnji gosti su Nikola Cekić i Dina Arsić koji će pričati o svojoj diplomskoj predstavi. Mi imamo kratak trailer pa pogledajmo kako to izgleda. Ljubav je nešto što se ili mora, ili ne može. Žena se ne uzima, budalo. Žena se daje. Osjećaš li strahinja kao da dolaze vremena za molitve i za ćutanje? Nikola i Dina sa mnom, zdravo. Ćao. Što niste došli u kostimima, ja sam mogla da ostanem u togi, pa onako svi kolektivno pravimo. Pravimo maskembal. Čuvamo kostime za premijeru. Premijera je 8. juna, 21 čas u Narodnom pozorištu u Nišu. Tako dođite, pogledajte, slobodan je ulaz. U pitanju je tvoja diplomska predstava? To je moja diplomska predstava, da. Radili smo je po motivima komada Banović Strahinja od Borislava Mihajlovića Mihiza. Ovo je neka naša adaptacija, mi smo malo tu doradili, dopisivali tekst, malo se bavili tu adaptacijom, dramatizacijom i tako to. I eto, nazvali smo ga na kraju Mit. Mit. Hoćeš ti da nam kažeš ko pored vas igra u ovoj predstavi? U ovoj predstavi, osim nas dvoje, uloge Banović Strahinje i Jug Bogdana tumače Mladen Milojković i Aleksandar Marković, to su moji klasići. Mi smo diplomirali prošle godine, verovatno se vaši gledaoci sećaju. I tako, ovo je jedan studentski rad bio, jedan mukotrpan i naporan rad. 6 meseci smo spremali ovu predstavu, vrlo detaljno, vrlo temeljno. Predstava traje oko sat vremena, tako da nije nešto previše dugo, ali dođite, vidite i vi i gledaoci, bit će dobro. Traje sat vremena ovako, ali sa aplauzom bit će sat i po. To se podrazumeva. Ti, Nikola, ako ne budeš diplomirao, možeš da preuzmeš moj posao, pošto vidim, dobro se snalaziš sa mikrofonom. Multitalentovan sam. Pomenuo si da je predstava besplatna. Da. Predstava je besplatna, međutim, mi imamo karte za predstavu, zato što imamo već puno zvanica, ima već mnogo ljudi koji će doći, koje možda čak i lično ne poznajemo, evo, gledat će vašu emisiju, još neke tako priloge, pustili smo neke reklame, tako da bi bilo, mi smo ovde doneli sada 2x2 karte, koje možemo da dodelimo vašim gledocima, ne bili oni mogli da dođu i da sednu na neko dobro mesto, da se ne guraju tamo. Broj telefona je 4282333 za 2x2 karte, koje, pominjem ponovo, ulaz jeste besplatan, ali prvo će puštati ljude sa kartom, ali svi će naravno moći da uđu, bit će stajaćih mesta. Nešto više o predstavi, o tvom liku, ko će prvi? Ajde, Alija. Dobro, pa u suštini ovako, da. Ja igram ulogu Vlah Alije. Svi, pretpostavljam da znaju priču, ali ajde da se pravimo da ne. Vlah Alija je zapravo lik koji je ovde u ovom slučaju antagonista, koji dolazi i otima ženu Banović Strahinje, sa kojom onda zapravo rađa se neka strast između njih dvoje. Dešavaju se neke jako čudne stvari, jedan jako čudan odnos. I onda, naravno, Banović Strahinja polazi u osvetu, kreće da vrati svoju ženu i to je zapravo moj lik je ovde stvaralac problema. Zbog mene je nastao ceo taj problem Banović Strahinja, odnosno zbog lika Vlah Alije. Dina? Što se žene tiče, mislim da je to jedna vanvremenska žena, to smo sve mi negde. Ona je bila u toj vezi sa Banović Strahinjom u braku, zapravo sa njim, nije ga volela i odlazi sa Vlah Alijom, prepoznaje tu neku prvu strast, prvu ljubav na neki način. Kasnije je vraćaju i sude joj. Ona je
lik koji se bori protiv tradicije, ona se bori za svoju ljubav i ona svojim ćutanjem se brani od osude, od svega toga što tradicija, društvo, ne samo tadašnje, nego i ovo sadašnje, ume da osuđuje gadno. Predstavu ste spremali 6 mjeseci, su se javile neke strasti na samoj pripremi predstave? Bilo je tu svega i svačega. Bilo je i strasti, i svađanja, i dobro, nismo se potukli, dobro, hvala Ali Bogu. Ali bili smo blizu. Da, bili smo čak i blizu, bilo je, pa to je jedan dug proces. Stvar je u tome što je ovo posao koji nije kao svaki drugi. Mi ne radimo od 8 do 4, podemo u kući i onda gledamo utakmice, čitamo novine i tako to. Ne, ili subotnje popodne televizije zona. Naravno, podrazumeva se, da. Stvar je u tome što je ovo posao koji se čak i ne nosi kući, on se nosi svuda sa sobom. Kad ustanem, razmišljam o tome šta ću da radim, kad legnem da spavam, razmišljam o tome, sanjam šta ću da radim, bukvalno u svakom trenutku. I onda je, dešavaju se neke stvari, rađuju se kako na sceni, tako i van scene. I to je negde lepota ovog posla, jedna od lepota ovog posla, što bukvalno sve vreme radiš i mora da se ostavi krv na sceni, da se istinski zaista veruju to što radiš, da bi to moglo da ispadne. Ali pre svega, naravno, mora da se voli to što se radi. Naravno. Ukoliko se vama... Naravno. To ćemo moći da vidimo i u predstavi. Naravno. Dakle, sve ovo što ste čuli moći ćete da vidite 8. juna od 21.00 u Niškom narodnom pozorištu. Dakle, diplomska predstava Mit, naši glumci, budući, mislim, vi već jeste glumci, ali... Ona već jeste. Budući glumice. Diplomirani. Da, ona je diplomirala prošle godine. Ja sam pozajmio, pošto ja sam sa klase profesora Irfana Mensura, ja sam pozajmio 3 glumaca sa klase profesora Branislava Lečića. Aleksandar Marinković, Bože, to mi je asistent, vidite, malo sam u šoku. Aleksandar Marković. Ti već imaš tremu za narednu nedelju. Da, ostalo je još 6 dana. Jako smo, pod nabojem smo emocija i jako, jako želimo da se to desi i jako verujemo u taj ceo projekat, tako da siguran sam da će to biti dobro. I sada smo, imamo tu neku pokretačku snagu, pa buja i puca na sve strane. Ono što hoću da kažem je da Aleksandar Marković, Mladen Milojković i Dina Arsić su kolege sa klase profesora Branislava Lečića. Ja sam njih pozajmio zarad svoje diplomske predstave. Kažem, oni su već diplomirali u junu prošle godine. Ovo je sada moja diplomska, pa pridružit ću se svojim kolegama sa tom diplomom. Nadam se. To ne može da bude loše. A mi se sada vraćamo malo muzici ponovo. Slušamo Negativ, Spusti me na zemlju, a kasnije Ivanu gledamo i u našem studiju.